Dobroveče svim ljubiteljima TV Slagalice. Počinje 15. emisija u 78. ciklusu. Večeras pred nama 6 zanimljivih zadataka i sa nama odlični takmičari koji će odmoriti snage u znanju i snalažljivosti. Na poziciji plavog takmičara dama Jasmina Vortić. Treći put sa nama. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Ja vam želim tako nastaviti i želim vam mnogo sreće. Hvala. Na poziciji crvenog takmičara večeras Boban Milutinović. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Dođite ovom slobodno. Kako ste? Dobro je. Dobro je. Je li vama prvi put sada? Navijaju sigurno. Donosimo svima sreću, to da znate, tako da Nadam ćete se. verovatno naći i u vašoj struci posao. Gledate redovno Slagalicu. Odlično. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala Izvolite, lepo. ovo je vaša pozicija. Sve je spremno, pa da počnemo. Tražimo najdužu reč u prvoj igri Slagalica, a večeras opet dame imaju prednost. Pokušat će naši takmičari da ga otkriju. Evo prvo koraka za Jasminu. Evo nove šanse, evo koraka za vas. I nova šansa za vas, Bobane, izvolite. Bobane, šta da kažem, ovo u asocijacijama je bilo impresivno. Vi ste